vaša momčad imala I dvocifrenu prednost, no na kraju ipak niste uspjeli se vladati protivnika. Pa dobro, mislim da čestitke Spartaku na kraju. Sigurno da su oni bolji tim, da imaju što se tiče igračkog rostera I budžeta. Moji igrači prvo poluvrijeme jako dobro, pogotovo kad su klinci bili I Bilić I Bogdanović na parketu. Drugo poluvrijeme lošije kad su bili Luk I Jalen na parketu. Međutim, malo mi bode u oči, 30 penala Spartaka, mi samo 12, tako da mislim da je to malo previše. I mi, ne znam, napravljeni faula, faul made 29, Spartak 17. Tako da, možda na kraju je to I odlučilo, tako da ti neki lagani poeni. Bila je utakmica otvorena do kraja, nemam šta zamjeriti igračima, mislim da smo pogotovo u ovoj situaciji. Bila je dobra situacija, jer su zadovoljan sam jer su naši momci, ovi mlađi, odigrali na jednom zavidnom nivou protiv jedne dobre, stvarno jedne od najboljih ekipa, oba dva ligi, tako da bilo je dobri momenata, međutim, kažem, možda su ovo što sam rekao, možda je to odlučilo, tako se pravi. Hvala. Hvala. Gospodine Jovanović, jeste očekivali ovako neizvjesnu utakmicu? Pa iskreno jesu. Ekipa Cedevita je stvarno normalno da nema dovoljno iskustva, ali ima mladost koju u ovom turnirskom režimu svake dva dana utakmica u kome smo I mi I oni dosta se brže oporavlja. Normalno da imaju kvalitet, talentovani su, to su velika tela, sigurno ih očekuje svetla košarkaška budućnost. A mi nismo uspjeli pre svega da se negde adaptiramo na njihovu jako usku odbranu, što zonu, što u odbrani pika gde su bili jako usko. Nismo našli dobra rešenja prvo polovreme, a isto vreme smo bili jako mekani u odbrani negde I dozvolili smo I da nađu svoj ritam, obzirom kažem da sam već pomenuo da imaju dovoljno talenta da to I urade. Drugo polovreme je totalno druga priča I rekao bih da smo veći deo drugog polovremena, obzirom da smo ušli u veliki deficit, igrali jako dobro, bili pod pritiskom. Ubacili neke važne šuteve, pa neke I srećne, ali mislim da je to ne ide, sve se, to mislim kraj je bio poluvremena, ali neke srećne šuteve gde smo na kraju uđemo I u egal završnicu, ali opet I oni su bacili dve jako teške trojke I na kraju iskoristio bi priliku da čestam I njima na dobroj utakmici, normalno nama što smo prebrodili sve dnevne probleme koje nemamo samo mi ovde, ima više ekipa. Tako da, a mi se spremamo dalje. Hvala. Hvala, prijatno.